Dobar dan i moje poštovanje, još jedan pozdrav sa gradskog kupališta. Piroćanci su jako ponosni na svoj grad. Smatramo da je jedan od najlepših u Srbiji, a sada u konkurenciji za najlepše mesto u našem gradu polako ulazi i novo gradsko kupalište koje je otvoreno ovog leta. Danas sa gradskog kupališta razgovaramo i sa gradonačelnikom Vladanom Vasićem. Pre svega zaista hvala vam na vremenu koje ste i ovoga puta izdvojili za naše gledalce, ali pre nego što počnemo da pričamo o ovim lepim stvarima koje se tiču kupališta, naravno moram da vas pitam, sinoć Srbiju i čitav region pogodilo je zaista veliko nevreme. Čini mi se da mogu da kažem da smo imali pomalo i sreće koji je deo stigao do Pirota, ali koji su prvi pokazatelji toga što nam se desilo sinoć? Dobro jutro, hvala i vama na uključenju i na obaveštavanju i na lepom uvodu. Zaista ja mislim da je ovo trenutno najlepši deo našeg grada, pogotovo će biti najlepši leti kada ga koriste deca i kada je on pun. Što se tiče jučerašnjeg nevremena, pa prvi put smo čuli, čini mi se, izraz super ćelijska oluja i gledali na internetu kako se ona približava iz pravca Hrvatske pa prema zapadnoj Srbiji i Beogradu i nekako strepili šta će se desiti i slažem se sa vama da smo imali sreće. Ja sam naravno odmah bio u kontaktu, postoje oštećenja, kao što ste možda videli na ulazu u bazen, obe rampe koje regulišu parking su polomljene, neke lipe su polomljene negde tamo kod Ljubavnog mosta, kod autobuske stanice postoji jedno ili dva drveta i još tu negde ima neko drveće koje je polomljeno, ali bez veće štete, zaista, brzo je prošlo, ekipe komunalca su odmah reagovali tokom noći, sve druge ekipe su takođe naravno reagovali tokom noći, najbitnije je da smo uspostavili već tokom noći nekako normalno funkcionisanje i nadamo se da će toga sve manje biti, odnosno da je ovo neko nevreme koje je protutnjalo na brzinu i da se neće ponavljati. Dobro, mi smo trenutno na bazenu, već ima prvih kupača, tamo već rade i treneri sa decom, sa klubovima, to već naši gledaoci znaju da sportski klubovi mogu da koriste bazen. Kako ste zadovoljni kako je zaživjelo gradsko kupalište? Puno Piroćanaca, ali čini mi se i puno gostiju sa strane, dakle ljudi koji dolaze u Pirot posete bazen. Pa evo, tačno mesec dana od otvaranja kupališta, otvorenog plivačkog kompleksa, zaista su utisci prelepi, prezadovoljni smo i čuli smo mnogo lepih reči. Tu i tamo, prosto i da nema kritike, tu i tamo možda neka kritika. Nažalost, čujem neke dezinformacije o kvalitetu vode, što potpuno nema veze sa životom. Nažalost, za neke medije u gradu bazen kao da ne postoji. Hvala vama što obaveštavate, ali neki mediji slikaju bazen kroz ogradu, izvolite ljudi, uđite, sve je dostupno, kao i uvijek, transparentni smo, puno je dece. Najveću reklamu i najlepše pohvale dobijemo od dece. Naravno, ljudi koji dolaze sa strane gotovo istovetno pričaju, ovo nije Pirot, kao da nije Pirot, a mi smo ponosni što smo podarili gradu Pirotu jedno kupalište koje će u narednim godinama ne samo ulepšavati grad, nego i u ovakvim vremenima će sigurno rasplazivati mnogobrojne Piroćance. Sama činjenica da je preko 70.000 ljudi već za ovih mesec dana prošlo kroz kupalište, govori samo za sebe. Sama činjenica da je u nekim danima, pogotovo vikendom kada su bili vreli dani, bilo i po 2.000 kupača i više. I evo, ekskluzivna informacija za vas, dogovorili smo se sa sportskim centrom da danas, četvrtak i sutra petak bude besplatan ulaz i pozivam Piroćance da ponovo besplatno koriste bazen. Vikend će se ponovo naplaćivati, ali cene karata mislim da su zaista pristupačne svim kategorijama ljudi. Da, kada pogledaju okruženje, ali čini mi se i čitava Srbija, cene su drastično različite. Mi uopšte nismo hteli da se upoređujemo sa ostatkom Srbije, da cene budu 500, 600, 800 i tako više dinara ili 1000 dinara. Želili smo zaista da budu pristupačne cene, da veliki broj dece bude ovde da može da boravi besplatno, da je cena za decu 100 dinara, za odrasle 200 dinara i ja svaki dan dobijam izveštaje koliko dece i koliko uopšte posetilaca imamo. Znači, brojka radnim danima se kreće negde oko 1500, od toga minimum 500 je besplatnih karata, što me naravno raduje. I ponavljam, danas i sutra će biti besplatan ulaz i pozivam Piroćance da koriste, da se uvere u kvalitet vode, u temperaturu vode. Čestitam i spasiocima, ovih mesec dana su zaista dobili dosta pohvala od korisnika, rade ozbiljan svoj posao, ne gledaju samo u vodu, nego i edukuju ljude. Pozivam ljude da svi malo pazimo na ovaj bazen. Čuo sam da se malo koriste tuševi, da zbog toga čak moramo i toplu vodu da ispuštamo, da kažem, u travu. Dakle, pre ulaska u bazen, posle izlaska iz bazen, ljudi, koristite tuševe, imamo solarne panele, voda je topla.
voda je čista, svake noći se tretira, dakle, tokom dana se tretira, ali tokom noći, od prestanka rada bazena od 19 časa, ujutro do 9, 1,5 put, ukupno, ako gledamo 24 časa, 2,5 puta se voda provuče kroz filtre, jer 10 sati otprilike treba da ove pumpe ogromnu količinu vode provuku kroz filtre. I evo jedan isto možda zanimljiv podatak, voleo bih da ljudi shvate to, negde 2500 kvadrata je vodeno ogledalo. Ako je prosječna dubina negde oko 1,5 metara, to je 3750 metara kubnih vode. Da zaukružimo, da bi bilo lakše, 4 miliona litara vode ovde ima. Dakle, ako bi se 1000 kupača kupali istovremeno, svako od njih se kupa u 4000 litara vode. To je ogromna količina vode, ljudi, a pri tome je čista voda. Dakle, nemojte da vas neko zamlaćuje glupim stvarima, ne znam da je voda nečista i tako dalje, tako dalje. Dakle, ovde se voda ispituje 2 puta nedeljno, ovde se voda uzrokuje, ovde se voda tretira, voda je savršeno čista i to može na kraju krava i vizuelno da se vidi. Sada pomenuli ste i taj veliki broj posetilaca, preko 70.000 za ovih mesec dana ljudi je prošlo kroz gradsko kupalište. Ovde dosta ljudi radi, ali postoje li kapacitete da se obsluži toliki broj? Koliko ljudi ukupno radi? Postoje li kapacitete da bi se uopšte obslužili toliko veliki broj posetioca? To je druga pozitivna stvar koju smo uradili. Dakle, na bazenu radi negde oko 30 ljudi, mladi ljudi koji su završili kurseve za spasioce i naravno ljudi u tehničkim službama i naravno u ovom restoranu radi negde oko 30 ljudi. Dakle, mi smo otvaranjem ovog bazena pokrenuli 60 poslova i 60 mladih ljudi pre svega su dobili ovde prihod u toku letnjih meseca. Naravno, postoji ideja da se ovde, ako krenemo u to da imamo noćno kupanje ili ako krenemo u to da ranije radimo od 9 sati kao što neki predlažu, onda ćemo morati da povećamo broj spasioca. Ali da kažem još jednom, ovo je prva godina, probni rad, iako je eksploatacija zaista masovna, mi uhodovamo i ekipe i službe i tehničke odeljenja da vidimo da li ima nekih propusta i onda ćemo sledeće godine te predloge koje nam ljudi daju sagledati i vidjet ćemo šta je moguće. Dakle, moguće je verovatno da ranije krenemo da radimo, moguće je da nekog dana u nedelji odredimo da bude noćno kupanje i tako dalje i tako dalje. Ja sada kada sam razgovarao pre 2 dana sa Nenadom Đorđevićem, direktorom sportskog centra, on je rekao da moraju da se poštuju svi zakoni, dakle da nijedan spasilac ne može da radi duže od 4 sata, s obzirom da su to zaista ekstremni uslovi. Mi smo bili svedoci da je temperatura bila blizu i 40. podaoka u nekim danima. Koliko obraćate pažnju na to? Apsolutno, kao što ljudi koji ovde dolaze moraju da budu bezbedni i kao što im je savjet da se u onim najvrelijim satima kada sunce peče, sklone u hladovinu, tako morate da vodite račune o bezbednosti zaposlenih. Dakle, morate da imate odmori za spasioce, morate da imate zamenu za spasioce, moraju da oni rade u određenim vremenskim rokovima, da to kažem, ko što ste vi rekli, 2 do 3 sata, onda pauza. Dakle, moramo da vodimo računa pre svega o bezbednosti ljudi. I ponovo, ponavljam se, kada neko kaže kvalitet vode, to je prva osnovna stvar o čemu se vodi računa, kao i na zatvornom bazenu, tako i na otvornom. Dakle, možemo mi da vodimo računa i o spasiocima, i treba, i o bezbednosti kupača, ali pre svega o kvalitetu vode se vodi računa. Dobro, samo da vas pitam, pričalo se i o ovoj tribini koja se nalaze iza nas, dakle, tamo je potpuno besplatno za sve posetioce, postoji ležaljke koji se iznajmljuju, je li dobro napravljen taj balans između ovih besplatnih uslova koje imaju posetioci i ovih ležaljki koji ljudi žele da iznajme? Ja mislim da je potpuno dobro napravljen balans, jer morate da imate ponudu za sve kategorije ljudi. Morate da imate ponudu za one sa najnižim primanjima, da tako kažem. Dakle, dete može da uđe besplatno, može da boravi na ovim tribinama u zaklonu od sunca besplatno, a neko ko želi viši nivo može da iznajmi ležaljke, može da koristi usluge restorana i ponovo tamo kod malog bazena smo postavili određeni broj sustobrana koji je namenjen roditeljima na besplatno korišćenje. Dakle, mislim da smo vodili računa o svemu, i o socijalnim kategorijama, i o kvalitetu, i o bezbednosti, i o nekom višem komforu. Mislim da smo napravili zaista nešto čime možemo da se svi ponosimo u ovom gradu. Još samo da vas pitam, mi ovo radimo uživo, vi sada odmah odlazite u gradsku skupštinu, tamo će biti dodeljeni i stipendije mladim sportistima. Kako su klubovi reagovali na sve ovo, s obzirom da znam da neki klubovi ovo koriste i za sada vid treninga u toku prepodnevnih časova? Najbolji promoteri svih sportskih aktivnosti i dešavanja u gradu su mladi sportisti.
Mislim da je to dovoljno rečeno. I što se tiče drugih sportskih terena i što se tiče ovog bazena. I veoma mi je drago što su to prepoznali i što naravno dolaze ovde da u jutarnjim časovima krenu svoje sportske aktivnosti bez obzira koji je klub u pitanju na bazenu. To su na kraju krajeva neke vrste bazičnih priprema. Da, da, da. Ok, hvala vam na vremenu koje ste i ovog puta podelili sa našim gledalcem, pa vidimo se još neki put u toku ovog leta sa gradskog kupališta. Hvala i vama i mnogobrojnim Pirućancima uz čiju smo želju, uz čiju smo pohvale sve ovo uradili i na njih smo ponosni. Ja mislim da imamo razloga svi da budemo ponosni na ovoj bazi. Hvala još jednom. Hvala vama. Dakle, poštovani gledalci, toliko što se danas tiče sa gradskog kupališta. Naravno, mi ćemo vas i dalje izveštavati o svemu što se dešava ovde, ali i u samom gradu. Prijetno i ostanite i dalje sa nama.